rukama je značajno zbog toga što često penzioneri neobazrivi često prelaze ulicu gde ne treba da pređu. Time su izloženi njihovi životi. Meni je baš drago što je formirano Savez za bezbednost saobraćaja i koji ste se vi usmerili da i penzionere upoznate sa pravilima, sa šta treba da poznamo, o čemu treba da vodi računa. Tako da je ova emisija baš dobro došla za sve penzionere koji su stariji od 65 godina, kako sam ja razumeo da Savet je to uzeo program u kulturu koja je ugradionica. Tako da će pomoći mnogim ljudima, starim osobama, da znaju da o čemu treba da vode računa i kako da se ponašaju u gradskom saobraćaju.